Bivši dečko Mijane Jovanović, Stanislav Krofak, nedavno se uselio na velelepno imanje u Šimanovcima. Od tog momenta, Nenad Aleksić Ša ne prestaje sa izlivima ljubomore. Ša prati svaki Mijanin korak, a iznerviralo ga kada je primetio da ona upućuje poglede bivšem dečku. Reper je zabrinut da će se Mijoni vratiti emocije i da će se pomiriti sa Stanislavom. Ša i Mijona su ga mesecima unazad pominjali u realitiju, pa je bilo očekivano da će dobiti ponudu produkcije da uđe u Elitu. Sada, kada je i postao deo javnog sveta, počele su da se pojavljaju informacije o njegovom životu pre realitija. Stanislav je tokom jednog od svog izlaganja u Beloj kući istakao da ne podnosi ljubomoru u vezi i da odmah prekida odnos kada vidi neke signale posesivnosti koji mu se ne dopadaju. On je tom prilikom izjavio da nikada nije bio nasilan prema ženi i da nikada nije podigao ruku na lepšu polovinu, već je se situacije rešavao razgovorom i mirnim putem. Sada se na YouTube-u pojavio snimak koji je pokrenuo lavinu komentara. Snimak je zabeležila nadzorna kamera ispred stana u kome je navodno Krofak boravio. Ispred stana se pojavila jedna žena koja mu je zvonila na vrata, dok se druga krila kod kapije. Korisnici društvenih mreža tvrde da je Stanislav na snimku, iako nije poznato da li je ovaj snimak namontiran. Tada, kada je Stanislav otvorio vrata i ta druga devojka je ušla u dvorište i stala ispred stana kako bi se suočila sa njim. Tada se desio sukob među njima, kamera nije snimila tonski zapis, pa nije poznato o čemu su razgovarali i zbog čega su se svađali. Oni su se raspravljali na pragu stana, a kada je Stanislav pokušao da uđe u stan, devojka je krenula za njim. On je odgurnuo u nameri da je spreči da uđe. Držao je za ruku i sprečavao je da uđe na njegov posjed. Ona je krenula da pada niz stepenice, a on je uhvatio za ruku i zadržao je. Nastavili su da se raspravljaju, a onda je Stanislav uzeo telefon i pozvao je nekoga. Ludača pokušava nasilno da uđe u njegov stan. Koliko vidim da je dotična pokušala da uđe u stan nepozvana. Šta je to strašno? Devojka je htjela da uđe u njegovu kuću. On joj nije dozvolio i pozvao je policiju. Tako se to radi. Samo su neki od komentara.